Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na najpopularnijoj pijaci u Beogradu, na Kalenić pijaci. Došli smo da vidimo šta sve ima lepo, zdravo, ali pre svega sveže. Zato što su gradske pijace upravo te koje nam jedine garantuju da će proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stići za manje od 24 sata. I hajde da vidimo šta sve ima na ovoj pijaci. Kada dođem na ovu divnu Kalenić pijacu, onda definitivno biram najbolje proizvođače, a sa jednim od njih nisam se videla, pa mogu slobodno da kažem, celu sezonu. Jedva smo čekali da dođete, definitivno. Kad ste došli? Nismo vas videli odavno. Pa prvo pojavljivanje, dobar dan svim gledalcima naše televizije, ovako divne. Prvo pojavljivanje bilo 24. maja. Tada je stigla trešnja, pa... I ja došao. Dobro, kako je bilo? Kako ste zadovoljni? Kako izgleda proizvodnja? I kako ste uopšte? Ja lično sam dobro, ali proizvodnja što se tiče proizvodnje malo je problematično ove godine. Mnogo kiše, što nam predstavlja veliki problem. Grad isto tako. Imamo dosta oštećenja. I verovatno će da pokazalo se to na trešnji, pokazalo će se i na ostalim voćkama, na breske, kajsi i kruški, mada manje, zato što je bresko i kajsi, tvrđa kajsa, jednostavno kora je tvrđa, pa je manje osetila. Dobro, bresku najviše volite i što se tiče ljudi ovde na pijaci, kažu da najbolju bresku ima Milan. Jeste, prepoznatljiv sam po breskama i po ovim kruškama, a to i volim, pravo da vam kažem. To su dva moja favorita u proizvodnji. Najlepšu breskvu ikada sam probala u srpskoj Kaliforniji, to jest kod vas u voćnjaku. Velike, krupne su bile pre jedno dve godine. Da li možemo sada da očekujemo takav rod što se tiče veličine i šta nam je potrebno za slatkoću? Pa potrebno nam je sunce za slatkoću. Plod što se tiče ploda bit će odličan jer imamo dosta kiša, dosta vode. Što je i treba voćki sada da nadođe plod, da stvori veličinu ploda, ali treba nam sunce. Da imamo slatkoću, da imamo dobar ukus. Ako nema sunca, nema i slasti, nema ni šećera. Sada trenutno na tezgi imamo kajsije i trešnje. Šta se više kupuje generalno? Trešnje ili kajsije? Pa još uvek trešnje. Još uvek i ljudi idu onako po redu. Što bi se reklo... Jagode, trešnje, pa kajsije. Jeste, jagode, trešnje, pa kajsije. Neki red treba da se zna. Će biti džema ove godine ili će ostati ovakva cena? Hoće, bit će džema, bit će kajsija, ima u zakupu, hoće ima kajsija. To je Kalifornija koja... Vidimo, ne može da se poredi ova kajsija u odnosu na prošlogodišnju kajsiju. Mislim da prošle godine ne može da se ponovi definitivno prošlogodišnja proizvodnja i tada je kajsija nekako bila najlepša što se mene tiče. Pa jeste bila najlepša, mada će biti i ova godina lepa. Ovo je rana sorta. Aha, ovo je tek stiglo. Tek stiglo, tako da je ona malo sitnijeg ploda. Ne može da, normalno, ne može da dobije tu krupnoću, ali bit će lepi kajsije sigurno. Ima malo oštećenje od grada, ali definitivno će biti dobro. Dobra, cena sada je 300 dinara. 300, 200. Trešnje imamo za 300 i 200. To je nekako realna cena. Znamo kada tek dođu trešnje, one budu 500-600 dinara. Da li je to bio i sa vama slučaj ili ipak gledate da nekako cenu, ajde da kažemo, prilagodite i našim sugrađanima? Pa gledamo da prilagodimo cenu. Normalno je to na početku da bude jaka cena, mala je ponuda. I normalno je to, ništa nije nenormalno, svake godine je tako. Već posle se ustali neka cena koja je u normali, da kažem. Mada bi po svim onim realnim poskupljenjima i ovo ono trebalo da bude i skuplje. Što se tiče agrotehničkih mera, da li se dosta tretira ovo voće ili ovo voće koje nam stiže tek u predstojećoj sezoni, tačnije breskva, jabuka i kruška? Kako ko, ja bih tako to rekao, ja lično pokušavam da što manje tretiram, da što manje bude pesticida u proizvodu, ipak da bude zdravije. Jedu i vaše deca?
jedu i moje deca i moji unučići, tako da ja i gledam da to što manje radim. Normalno je da se ne održava tada dobro, ima više truleži, ali zdravije. Gospođa čeka, pretpostavljam da je stalna mušterija. Moja bilja je stalna mušterija i draga. Biljo, šta kupujete danas? Sve što je kod njega najbolje, mislim da su one trešnje, jel ta? One paket. Da li pravite i džem, Biljo, ili samo kupujete voće ovako za svežu? Samo za svežu. Bilja je bila, kupila naravno trešnje. Neće kajsije, kaže, možda su malo zelenije. Kada vide ljudi ovakvu kajsiju, šta treba da urade? Da li treba pre svega da probaju, pa tek onda da naprave sud? Treba pre svega da probaju da naprave suda i treba da veruju u meni kao proizvođaču. Jer ja sam najbolji pokazatelj ukusa. Naravno, ova moja kilaža govori sve. Volim da jedem i voće, volim i meso, ali definitivno jedem dosta voća. Odrastao sam na voću, odrastao sam na paradajzu, lepom šivaru. A gde ima paradajz ovde dobar da se kupi na Kalenić pijaci? Pa, dobar paradajz, evo imamo tu kod Suzane, komšinice. Odakle je Suzana? Suzana iz Leskovca i paradajz iz Leskovca, tako da lep, dobar paradajz. Znači, isključivo paradajz i papriku kada kupujemo, to bude leskovačka proizvodnja, a što ja kažem u emisiji, kada su u pitanju ovakvi divni proizvodi, kada je u pitanju voće, onda je to definitivno Grocka, Gročanski kraj, Smederevo. Smederevo, tačno tako. Taj deo, pored Dunava, daje izuzetnu slatkoću i ukus i definitivno je najbolje voće u tom delu. Možda i Fruška Gora dosta dobra, ali kažu otkupljivači koji rade za Rusiju, koji rade za Crnogorsku primorju, da naše voće se prepoznaje i svi traže isključivo naše voće. Mira dole sa Dušanovca kaže da je najlepše voće sa Fruške Gore, da ima najlepšu slast, a vi se ne bi složili baš? Ne, što se tiče slasti, bolje je naše. Dobiju oni veću krupnoću i bolju boju, zato što je peskovit teren Fruške Gore, dobiju bolju boju, izgled, ali što se tiče slatkoćine, tu se ja ne slažem. Ipak je Gročanski kraj i Zaklopačana. Grocka, Smederevo, Zaklopačana. Dobro, lokal patriota ste. Jesam i ne bežim ja od toga. Ja volim svoje mesto i svi bi trebali da vole i svoje mesto i svoju zemlju. Ja ne razumem ljude koji ne vole svoje mesto i svoju zemlju. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Današnja tema je posebna, ali pre svega moram da se vama zahvalim, Tanja, što ste ponovo sa nama, kao i svakog dana. O čemu danas pričamo? Dobar dan, Tamara, hvala na pozivu. Danas pričamo o bubrežnoj insuficijenciji. Jako važna tema, zato što se kod nas malo zna da ova bolest, osim što se leči medikamentozno, jako je važan tretman, dijetetski tretman i dobro isplanirana dijetoterapija. Šta to znači? Kod bubrežne insuficijencije dolazi do progresivnog oštećenja bubrežne funkcije. To znači da bubrezi jednostavno sve lošije rade i ne uspevaju da eliminišu štetne produkte. Naročito ne mogu da eliminišu azot, koji je produkt belančevina, fosfor, hidrogen jon, dolazi do zakišeljavanja organizma, natrijum iz soli i nije dobra raspodela vode u telu kod otežanog rada bubrega. Kako mi to možemo da sprečimo ishranom? Ishrana je jako važna zato što adekvatnom dijetoterapijom utičemo na olakšanje rada bubrega. Inače, ciljevi dijetoterapije su poboljšanje kvaliteta života pacijenta, zatim prevencija
pothranjenosti koja je jako često kod ovih pacijenata i isto tako odlaganje početka dijalize, pošto znamo da pacijenti koji imaju insuficijenciju bubrega na kraju, pošto je bolest progresivna, najčešće završavaju na dijalizi, to znači da je došlo do terminalne faze bolesti, da bubrezi više uopšte ne rade i mi pravilnom ishranom utičemo na odlaganje ovog trenutka. Osnovne mere u dijetoterapiji su da se smanji unos proteina, da se smanji unos fosfora, da se kontroliše količina soli koju pacijenti unose i da se utiče na količinu tečnosti. To se postiže tako što se pacijenti redovno kontrolišu, meri se procenat vode u telu i da li imaju problem sa nakupljanjem viška tečnosti, to jest edema. Tatjana, kada govorimo o dijetama, postoji više vrsta. Na koju mi trebamo da se oslonimo, tačnije koja je razlika između njih? Kada govorimo o dijetoterapiji kod bubrežne insuficijencije, pre svega je važno utvrditi u kojoj se fazi bolesti radi, pošto bolest protiče kroz nekoliko stadijuma i to zavisi od očuvane funkcije bubrega. Znači, što je više oštećena funkcija, na prednje faze imamo 5 stadijuma. U prvoj ili drugoj fazi može se koristiti nešto slobodnija dijeta, tu se proteini ograničavaju na nekih 0,7 grama po kilogramu telesne težine, dok treća, četvrta faza se mogu drugačije koncipirati. Daju se ili dijete sa još nižim procentom proteina ili se daju veganske dijete koje su dale velike rezultate. Osobe koje uspevaju da se prilagode ovom načinu ishrane imaju dobre rezultate u lečenju i nije toliko neophodno ograničavanje proteina. Naravno, oni se ograničavaju, ali ne tako strogo. I još bih dodala da postoje specifični proizvodi koji ove osobe mogu da koriste. Proizvodi od brašna sa sniženim procentom proteina jako su korisne i jako pomažu uspehu dijetoterapije. Kada pričamo o nekim poteškoćama, šta je najteže u proizvodnji? Najteže je vremenske neprilike. To nam stvara najveći problem. Sve ostalo može da se odradi i može da se dotara da bude dobro, ali vremenske prilike nam, pogotovo kao što je sada, na primjer, kišovito... Fabrika pod otvorenim nebom, zato i kažemo da je najteže biti proizvodnji. Da, to je najteže i nama ne odgovara, na primjer, mnogo kiše. Treba da bude umorena. Umereno kojeg sunce i kiš, ali ovako često padavina, ne, to nam ne odgovara definitivno. Znači, apelujemo na sunce. Ne možemo mi da promenimo prirodu, to je priroda, ali takav je život poljoprivrednika. Gleda stalno u nebo i zavisan je od vremenskih uslova. Šta je još teško ovde na pijaci? Kada dođemo na Divnu Kalenić pijacu, onda definitivno, ja kažem, ovde se oseti duša apsolutno cele Srbije. A vi? Jest. Svaka pijaca ima svoju čar, svoju dušu. Kalenić pijaca je jedna od najpoznatijih i najboljih pijaca. Pa nismo ni očekivali ništa drugo da će Milan lokal patriota da kaže, ali zbog čega? Pa vidite, na Kalenić pijaci ima svega. Ima i odeće, ima i obuće, ima i voća i povrća, ima i meda, raznih proizvoda, ima i kolača i mesa. Znači, bukvalno... Riba, sve živo. Da, svega. Bukvalno svega. Da li je to sada poruka za naše gledaoce? Ko nije posetio Kalenić pijacu da dođe, da poseti? Definitivno. A ko definitivno dolazi da ostane i da dolazi ovde na Kalenić? Definitivno. Svi oni koji su bili, oni dolaze i vraćaju se, a ovi koji nisu bili, oni treba definitivno da dođu i da... Imamo male poteškoće ovde. I evo, pozdravljamo Gocu isto sa Kalenić pijace i ona to uvek apeluje. Malo je teško što se tiče parkinga. Mnogi ljudi ne mogu da dođu zbog parkinga, ali ja savjetujem ko može, kolica, ova što se vuku,
i na autobus. Pa imalo bi više potrošača da nije toga. To je problem. Imate dobre linije 26 i 25? Ima dobre linije i sve to imamo dobar prevoz što se toga tiče, ali definitivno Beograd kuburi sa parking mestom, Vračar posebno. Evo imamo tu u okolini pijacu na Paliluli koja ima izvrstan parking, imamo pijacu Zeleni Venac koji takođe ima parking. Odličan, tako da može, evo vidimo da može. Može i to treba da se, da bude budućnost, da imaju i za potrošače, a i za proizvođače. A da li se vraćaju mladi kad smo već kod budućnosti? Da li dolaze mladi? Da. Pa ja imam generacije koje su kupovali kod mog deda, na primjer, kupovali su kod moje majke, bili su deca, sad su odrasli ljudi, oni imaju decu, njihova deca dolaze. I to sve ide sa generacije na generaciju. Jeste, sa generacije na generaciju. Koliko je tradicija ove teske? Ne znamo godine. 60. A da li je dobra uprava? Može da bude bolja. Može bolja? Može bolja. Dobro, ja ih pozdravljam. Može bolja. Dobre su, ali može da budu bolje. Uvek dobro i mi smo dobri, ali možemo da budemo bolji. Jeste, uvek možemo bolje i treba da se trudimo da budemo bolji. Šta nas očekuje u nastavku sezone? U nastavku sezone dolazi nam breskva kruška. Koja sorta breskve konkretno? Šprinkreć dolazi prvi. Ona je unutra, koje meso ima, koje boje? Bela boja. U stvari žuta boja, ne bela, žuta. Žuta, ali doći će nam i nektarine sa belim mesom, tako da, koja je izuzetno slatka i dobra. Šta se više prodaje, nektarine ili breskve na ovoj teski? Breskve. Cena prve breskve? Vidjet ću, ne zna se. Pa nemojte sad, vidjet ćemo. Moramo da znamo. Pa, od 100 do 200. Od 100 do 200. Dobro, nije strašno. To je cena breskve, neće biti veća, sigurno. Znači prva, pretpostavljam prvi dan bit će 200, posle ćete pretpostavljam da smanjite. Imaće, uvek ima za sve mušterije kod mene. A kese, hoćemo li sačuvati našu životnu sredinu i našu okolinu? A kese, trebamo da pređemo na papirne. I to je moj apel, da i zdravije i bolje, i nekako mi lepše. Lepše. Jeste, definitivno. A da li nosi ceger? Da li nosim, slabo nosi ceger, više kolica, ali slabo nosi ceger. Dobro, evo vidimo gospođa iza vas, evo, divan primer. Jeste, divan primer ovih torbe, ima i velikih torbe, to je možda nekom lakše kolica, nekom lakše torbe, ali definitivno... Bake nose kolica, bake nose cegere, a da li mladi nose? Torbe, da, a cegere ne. Ali nemojte da zamerite kada dođemo na Kalenić pijacu neplanski. Onda definitivno nećemo poneti. Koliko dana ste ovde na Kalenić pijacu? 5 dana. 5 dana? 5 dana. Ponedeljkom, utorkom ne dolazite ili? Ponedeljkom ne dolazim, utorak, četvrtak, subota, nedelja, znači 4 dana. Od koliko ujutru do koliko popodne? Pa od 6 do... Dok ne prodate? 4, dok ne prodamo. A nisam sigurna baš da ostane sve ovo do 4-5 popodne? Ne ostane, ne. Ostane, proda se, uglavnom se proda. Ja za sam kraj moram da se zahvalim od srca, da poželim srećan rad, lepu prodaju, da obećam naredno viđenje čim dođe naredno voće. Tako da sad smo tu svi zajedno, sezona je krenula, znači 5-6 meseci smo sa Milančetom ovde na Kalenić pijaci. Viđamo se. Drugi proizvođači, šta imaju, šta vi kupujete, što nemate? Pa ja kupujem krastavac, mlade krompire trenutno, paradajz. Znači da, 3 proizvode su aktualne. Pa, ta treba, ono, za salatu, za... Za sam kraj, da vi nešto poručite našim dragim gledaocima. Našim dragim gledaocima da jedu što više voća, da dolaze na pijacu i da jedu domaće voće. I da vole svoju zemlju. Naravno, čuli ste Milana, volite svoju zemlju, jedite što više voća i ja ću da dodam i posećujte beogradske pijace zato što ovde možemo osetiti kulturu i tradiciju jednog naroda. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci, a vi ostanite uz program Agrotelevizije. Prijatno!